Dobar dan svima, dragi moji, kako ste vi meni? Šta ćemo danas da spremamo za jesti? Evo, sad ćemo da vidimo, idemo u moju kuhinju da spremimo nešto lepo i ukusno, a opet jako zdravo. Pa uživajte! Dobar dan, dragi moji. Evo, danas ću da pravim nešto lagano. Ovo sam već pravila na početku mog YouTube-a, znači imam na kanalu, ali ono, bila sam još amater i nisam nekako znala tako stručno i da snimim, nisam ni pričala, bila sam nekako sva još ono, kako da vam kažem, znate kakav je amater. Uglavnom, spremamo jedno lako jelo, lagano jelo, znači može biti doručak, može biti večera, a može biti ručak ako neko slabije onako jede i manje jede. Uglavnom, potrebno nam je povrće, ono što imate kući, znači nebitno šta imate, ja sad imam ovo kući, vidite, svega pomalo, nešto sam stavila, a vi, kažem vam, stavite ono što imate kući, može biti samo luk, može biti samo paprika, a uglavnom da ima paradajza i luka, znači to je najvažnije, i ako imate slučajno tikvicu, onda još bolje. Evo ovako, znači od čega ja pravim danas, to je paprika. Ali mislim da neću staviti cijelu papriku, ja sam ovdje očistila cijelo, stavit ću samo pola, pošto će im biti malo previše. Imam malko ljute paprike, isto stavit ću samo tek malo, tek toliko malo da zaljuti. Mladi luk, kao što vidite, tri mlada luka. Ovdje imam jedan deo tikvice, samo ću još da oljuštim. Paradajz imam samo ovaj sitni, znači možete i krupni. Griz, ne znam da sam vam rekla, znači kukuruzni griz ili polenta, palenta kako se kaže, znači ono krupnije, ne ono sitno. I malo špinata, to ćemo da dodamo na kraju. Šta nam treba još začini? Znači, i treba nam ovaj paradajz, ja ću koristiti ovaj talijanski paradajz. Znači, stavit ću otprilike tako jednu čašu. Vi stavite po želji kako želite. I treba će nam još malo vode i začine. Naravno, soj i biber. Biber i ne mora čak, ali soj ćemo da stavimo. E sad, šta najprije radimo, to je da iseckamo, da pripremimo sve, znači da sitno iseckamo i onda ćemo polako da pržimo i dodajemo poslije. Vidjet ćete već kako ide. E, ovako to izgleda, znači kad smo isekli, kao što vidite, sve je na sitno, paradajz, čeri paradajz skroz, onako, samo na pola sam presekla. I sada šta radimo, to je da zagrijemo maslinovo ulje. Evo ovako, znači zagrijemo maslinovo ulje, u stvari ja sam već zagrijala i stavljamo, najprije ćemo da stavimo, u stvari stavit ću ja sve odjedno, nema, osim paradajza, znači paradajz stavljamo malo kasnije. E da, zaboravila sam, ovdje još ide jedan, mislim stavit ću jedan beli luk, jedan češaj belog luka, to što je puno lepše i kućnije. Evo ovako, znači beli luk, jedan samo češaj ćemo stavimo, stisnu se samo ovako i to je to. Samo da vam kažem, povrće nemojte previše da pržite, znači samo minut do dva, eto, samo minut do dva i sada stavite to na paradajz isto, tako, i to je već gotovo, znači ovo ne treba više da pržite, nego odmah dodajete, evo dodajemo znači vodu, tako otprilike oko 1 deci vode. I odmah ćemo da dodamo isto i ovaj paradajz, ali neću da stavim 2 deci, stavit ću samo 1 deci, pošto imam puno ovog paradajza unutra. To je samo, eto, da ima. Tako. Sada ćemo odmah da posolimo. Ja isto, inače, ne stavljam puno soli u zadnje vrijeme, izbjegavam što više. Malo mi je bilo na početku malo čudno, onako bez soli, onako neslano, ali navikne se čovjek na sve. Dodat ću još malo vode ovdje. I kao što sam rekla, malo bibera. I sada ćemo da dodajemo ovu našu palentu. E sad, vi dodajte onako po potrebi, koliko vi želite, a ja ću da vam pokažem koliko ja stavim sad na ovo moje. Ovako, jedna kašika puna, dve, tri, četiri pune kašike za početak, da vidimo kako će da izgleda. Znači ovako stavite otprilike manje i onda vidite koliko se ona zgušnjava. Jer znate sami da se ona jako brzo zgusne, znači minut do dva je treba, ona je već gotova. Evo, znači ovo je, stavit ću još samo jednu. Evo ga. I to je to, ne treba ništa više.
I sada kada je ovo skoro pa gotovo, znači minut do dva kao što smo rekli, ovdje dodajemo špinat. Špinat, znači uvijek na kraju skroz dodate, eto jedan šlak otprilike, da se on ne bi previše, znači da se previše ne skuva i da ima onako da mu ostanu vitamini. Eto, to je to. Znači, jelo je gotovo. Evo vidite, dragi moji, koliko to bude brzo, a ovo je toliko ukusno da nemate pojma. Nadam se da ste zadovoljni ovog puta s ovim videom. Ako ste zadovoljni, komentarišite me i probajte ovo jelo. Ovo je stvarno ekstra nešto. Ovo možete čak i kad postite. Znači, vegan je skroz, vidjeli ste da ne treba ništa unutra. Mislim, ne ide ništa onako. Ovo je sad, naprimjer, ko želi još, možete uz ovo da jedete sir. Možete da jedete što god vi želite. Znači, to je vaša već volja. Eto, ja sam samo dala jedan predlog. Kao što sam već rekla, nadam se da će vam se dopasti. Budite mi srećni, zdravi, veseli i uvijek pozitivni. Ljubi vas vaša Rajka Radolina. Ćao, a ja idem sad ovo da jedem. Ćao, ćao.